Ljubiteljima fotografije Novi Sad je neiscrpna inspiracija, pa ako volite tu vrstu umetnosti, možete da učestvujete u fotokonkursu Zimska fantazija u Novom Sadu. O uslovima konkursa i još više o zimskim programima u našem gradu saznaće naša Sonja Bančević. Sonja, da li se već u Novom Sadu osjeća ta novogodišnja čarolija i atmosfera? Po kadru bih rekla da da. Tako, Ivana, kako i ti vidiš, vide i naši gledaoci i sugrađani, oseti se već sada praznična čarolija. Moram priznati da iako je početak decembra, već sada se oseti upravo to kako si malo pre rekla, sve prava ona čarolija koja će nam tek doći i koja je tek pred nama. Novi Sad je zaista bajkovit i kada ima snega, ali i kada ga nema. A s obzirom da ga sada nema, moram priznati da nam uopšte ne fali, jer je grad toliko lepo okićen. Verujem da bi on samo kvario ovu sliku. Ukoliko ste niste prošetali ili ukoliko jeste, videli ste da zaista ima pravih kadrova za slikanje, pa to može da bude samo inspiracija za ono što je pred nama, a to je novi fotokonkurs pod nazivom Novogodišnja fantazija. Više o tome reći će nam Tihana Putin ispred turističke organizacije Novog Sada. Tihana, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Kako sam i rekla, nalazimo se u centru i iza nas se vidi predivno okićeni grad i ovo je samo mali uvod ono što čeka naše sugrađane, ali goste našeg grada ovog meseca, ali i narednog. Jeste, ovog i narednog meseca do 22. januara otvoren je nagradni fotokonkurs u okviru naše online promotivne kampanje na koju su i turisti i sugrađani već navikli nekoliko godina unazad, da reči o zimskoj fantaziji u Novom Sadu, u okviru koje se mi svakako trudimo da raznim objavama, videofilmićima, fotografijama privučemo pažnju i pokažemo koliko je Novi Sad zaista i u ovom periodu godine divan. Proteklih godina su naravno tu bile i brojne žurke koje su se održavale, ove godine toga neće biti, ali svakako pozivamo sve da upoznaju Novi Sad i kada je pritajen i kad je tih, zaista ima šta da pokaže i svakako uz poštovanje epidemioloških mera realno najlepše je prošetati Novim Sadom i fotografisati se što više. Slažem se. Da čujemo sada kakvi su uslovi, kakve slike dolaze u obzir i gde i kada možemo da pošaljemo te fotografije. Fotografije, odnosno kompletne propozicije mogu se vidjeti na našem sajtu novisad.travel, ali ja ću navesti samo neke. Dakle, mogu da učestvuju sva lica starija od 18 godina, bilo da su državljani Srbije ili da su iz inostranstva. Neophodno je da pošalju svoje lične podatke od imena, prezimena, mail adrese, kontakt telefona i neka vrsta saglasnosti da se slažu da se fotografija koristi u ove svrhe. Naravno, poželjno je da fotografije ne budu, odnosno potrebno je da fotografije ne budu starije od 2 godine. Idealno bi bilo da budu od ove godine, ali ko nije u mogućnosti da putuje ili da doputuje, poželjno je da, kažem, ne budu starije od 2 godine. Naravno, fotografije se šalju na mail zimskafantazija@gmail.com. A za sve dodatne informacije, kažem, ili na našem sajtu ili putem telefona 6617343 u infocentru od 8 do 16 radnim danima. U svakom slučaju pratimo vašu stranicu za više informacija. Imate puno prijatelja i najbolje fotografije bit će i ovoga puta nagrađene. Tako je, brojni darodavci su se potrudili zajedno sa nama da 20 najboljih koje će izabrati uvaženi fotografi dobiju i vredne nagrade. To su i predstavnici hotela i naravno restorana, palačinice, činkarnice, poslastičarnice, bioskop i modni kreatori iz Novog Sada, zatim tu je bioskop, arena, svakako Srpsko narodno pozorište, knjižare, tako da i bit će naravno poklon paketi turističke organizacije Novog Sada. Brojne su nagrade i zaista vredi učestvovati u ovom našem nagradnom fotokonkursu. Slažem se, verujem da ćemo mi svi zajedno ispratiti taj konkurs i na kraju i pogledati te najbolje fotografije. Da kažemo samo za još kraj, kakvi su planovi za naredni period, da li uopšte možete nešto da planirate, ali ono što smo primetili jeste i vi ste nam rekli da ste imate u oktobru mesecu imali ste povećan broj noćenja i kada gledamo onaj februar, mart, kada je sve to krenulo. Jeste, oktobar mesec je bio mesec kada je epidemiološka situacija bila znatno bolja nego sada i to se evidentiralo i u broju noćenja u oktobru mesecu, povećanim brojem dolazaka, odnosno brojem noćenja domaćih turista u odnosu na isti period prethodne godine kada ih je takođe bilo mnogo. Dakle, to je pokazatelj da su ljudi zaista verno pratili sve naše promotivne kampanje, da su zaista željni putovanja i kako epidemiološka situacija se smiri, tako se putovanja realno povećavaju. To zaista očekujemo svi i naredne godine
i Međunarodna svetska turistička organizacija to i predviđa, ali rast će biti postepen. Definitivno mi ostajemo odgovorni i pozivamo uvek na odgovornost da se bude odgovoran, da se drži distanca, da se koriste maske, sve epidemiološke preporuke da ostanu važeće i naravno da se posećuje Novi Sad u što većem broju svakog meseca, to je poželjno. Pratite naše online kampanje 52 vikenda, svakog četvrtka vam stižu predlozi kako da provedete vikend. Naravno, tu su i druge zanimljive priče i objave na našim stranicama, na društvenim mrežama i na našem sajtu. Ono što mi definitivno planiramo jeste i dalje da ostanemo na online kampanjama. Ukoliko se budu stvorili uslovi, naravno da ćemo krenuti u promociju 1 na 1. Jedva čekam za neke bolje uslove i za neku lepšu sliku. Hvala najlepše na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Eto kako ste čuli, ali možete da vidite i za nas Novi Sad je okićen i zaista je onako bajkovit. Upravo ova slika može da vam bude inspiracija za ovaj fotokonkurs. Pratite stranicu turističke organizacije Novog Sada, tamo su sve informacije i možete upravo da budete i eto deo njihove ove praznične čarolije. Studio. Sonja, ne sumnjam da će narednih dana sevati i blicevi i da će biti predivnih fotografija.